Zdravo, ja sam Jana, ovaj YouTube kanal je deo projekta Alpha Pisces. Danas pričamo o natalnom mesecu u znaku Vage. Vagom vlada Venera, znači planeta lepote. Ljudima sa mesecom u Vagi emocionalna stabilnost dolazi iz harmonije sa okolinom. Ovi ljudi su stabilni, izbalansirani, šarmantni, smireni, fini. Ovo su ljudi i mirotvorci. Znači, ovi ljudi nastupaju kada su, recimo, u njihovom okruženju dvoje ljudi u svađi. Oni to ne mogu da podnesu. Oni uzmu, stave te dve osobe da sede jedna pored druge kao, ajde da vidimo zašto ste se posvađali, šta nije u redu. I onda ih pomire. Takođe, ovi ljudi su jako vešti u tome da mire druge ljude, jako su vešti diplomate. Nije ni čudo što najveći broj političara ima puno planeta u Vagi. Kako oni razmišljaju? Oni uvek biraju lepotu. Znači, ovo su ljudi koji uđu u drugi neki mesec, drugi neki znak, uđu u prodavnicu, kaže, kakav je ovo TV, ne znam, ima toliko i toliko monitor inča, toliko i toliko kanala, ne znam šta sad, i kao, ok, uzet ću. A ovi ljudi uđu u prodavnicu i gledaju televizor i kao, ovaj TV je lep, uklapa mi se sa zavesom. I tako da ovi ljudi generalno kad biraju nešto, uvek biraju lepotu. Znači, čak i druge ljude. Znači, ovi ljudi biraju prijatelje na osnovu toga koliko su ti prijatelji lepi, ljudi harmonični. Ljudi sa mesecom u Vagi imaju taj dar za politiku, međutim imaju takođe taj dar s druge strane za umetnost, kreativnost, lepotu i taj sektor. I tako da ovde često imamo ljude koji su, ako su umetnici, u isto vreme su i neki aktivisti za ulaze u politiku, na primjer Leonardo DiCaprio je u isto vreme i glumac i u isto vreme je i borac za ljudska prava. Onda tako imamo ovde i političare koji, osim što su političari, uzmu pa ne znam, sviraju neki instrument na tim svojim predizbornim svetkovinama, hoće da pokažu ljudima da imaju i tu notu ličnosti, da imaju i tu crtu. To su ta dva neka tasa prema kojima se oni stalno upravljaju i balansiraju. Znači, moraju da imaju jedno i drugo. Nije im dovoljno samo jedno. Postanu onda neizbalansirani. Mesec u Vagi ima tu jednu određenu vrstu šarma. Znači, kad se kaže mesec u Vagi, prva asocijacija je osoba koja u nekoj kafani u Skadarliji drži banku. Ovo su ljudi koji imaju taj dar da pričaju i da ih drugi slušaju. E sad, mesec u Strelcu isto ima taj dar za držanje banke. Međutim, kada neko kaže mesec u Strelcu, priča, onda zamislite osobu koja priča neke doživljaje i prepričava neke pustolovine pored neke logorske vatre ili sedi u nekoj stolici za ljuljanje pored kamina sa lulom i nešto prepričava. Znači, to su druga vrsta priče. A mesec u Vagi baš onako osoba koja sedi, što se kaže, kicoš, osoba koja u Skadarliji sedi u kafani među političarima i umetnicima i drži banku. To je taj čovjek. Isto kao i mesec u Biku, ovi ljudi znaju da uživaju u životu, nisu ljubomorni, ne bave se toliko spletkama, ne bave se drugim ljudima, ne gledaju šta drugi rade. Takođe, jedan od razloga zašto su ovi ljudi tako popularni je to što u stanju su da promene potpuno svoje raspoloženje i da sebe promene da bi se okolina osjećala dobro. Znači, ako okolina ima jedan stav, e sad, da, neće oni promeniti svoj stav, svoje mišljenje o nečemu, ali promenit će svoje raspoloženje da bi se prilagodili. Takođe, ovi ljudi imaju moment da oni su non stop u nekoj vrsti rasprave sa vama, samo što to čak i ne zvuči kao rasprava. To čak vi niste svesni da ste sa njima stalno u nekoj raspravi i ta rasprava se završava kada oni isteraju svoje. To može da traje mesecima. Znači, vi mesecima možete da se družite sa osobom sa mesecom u Vagi, da vi ni niste svjesni da ste vi u nekoj vrsti, da oni vama nešto sve vreme dokazuju. Naprimjer, da je jedan klub bolji od drugog, ili jedna stranka bolja od druge, ili jedan kreator talentovaniji od drugi. Onda posle pet meseci vi samo uhvatite sebe i kažete, pa jeste. Upravo je on kao. A vi niste ni ne shvatite da ste bili sve vreme u nekoj nevidljivoj debati. Da, definitivno najnežniji ljudi. E, ima jedna stvar. Vaga jeste znak koji vlada brakom i koji vlada partnerstvima. Međutim, mesec u Vagi uopšte ne važi za neki romantičan, ne važi za strastveni, ne važi za romantičan mesec. Zašto je to tako?
kod njih je i ljubav, to jest veza je stvar harmonije. Znači oni ne žele da budu preterano romantični, kod njih je to patetika. Oni žele i tu da imaju balans. Znači neće da budu preterano strastveni i neće da budu preterano hladni. Njihove veze su kao prijateljstva. Znači njihove veze su pune zajedničkih odlazaka na neka društvena okupljanja, izložbe u bioskopi. To su oni ljudi koji vas ne iznenade sa kartom za ne znam gde, ali su to ljudi koji pažljivo planiraju sa vama, pažljivo planiraju i da, njima je ljubav stvar komunikacije, znači dobre komunikacije. Sedmi znak od vage je ovan, što znači da partneri ovih osoba u životu uvek imaju tu simboliku ovna. Znači bilo da su muškarci ili žene rođeni sa mesecom u znaku vage, uvek će imati tog nekog partnera koji veruje da ko se bije, taj se voli. To je bilo ukratko o šarmantnim ljudima sa mesecom u vagi. Vidimo se.